Inače, imam ovdje jednu malu antenicu, a kome treba 50 dolara, pošto stvarno vata dobar signal, tak da. Steck meine Hose in den Socken rein. Johnny Five, locker bleiben. Nimm mein Zug, paf, paf, glitzergrün im Wandschrank. I pozdravima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft PvP-a na Bad Lionu. Ova epizoda je trebala možda biti nešto drugo, međutim nemam toliko puno vremena da snim to nešto drugo o kojem ne želim trenutno pričat, pošto ono želim da to ostane tajna, da kasnije bude malo više, znate, views, ali dobro. Naravno to ću napraviti kroz par dana, možda čak opet sutra, nemam pojma, vidit ćemo kako je budem volje. Eto, danas sam htio reći malo par informacija uz taj PvP, eto, facecam je tu tek toliko ono da se vidi da se trudim. Mada se ja nikad nisam trudio za ovaj YouTube, šans, naravno. Jednostavno htio sam snimiti kroz ovih par dana možda neki PUBG video, to jest PUBG video, onak sprnja doslovno. Ja mislim da bi se klip zvao tipa kad ono kad prvi put Vici igra PUBG ili tako nešto, i sad sam skoro rekao Minecraft, ne znam zašto, ali dobro. A da vidimo što ovaj momak može da napravi. Da li on može nešto napraviti uopće? Inače meni prekida dosta internet, tako da mi je ping jako velik danas, ne znam zbog čega, iz kojeg razloga. I zato ovaj lik dobiva tako dobre hitove na meni, a ja sam tako low, ali dobro. Znači taj PUBG video bi sasvim bio onak sprnja, 5, 6, 7 minuta, možda 8. Bi trajao game sve dok ne umrem, ono, bilo mi možda čak par gameova u tome, onak, da se vidi moji failovi, ovi prvi dok sam noob i to. Pošto sad sam počeo da igram PUBG, znači kupio sam PUBG i igram ga. I onak, stvarno je cool, onak, mislim, igrica mi se stvarno sviđa, onak, na te dulje pucačine sam oduvijek ono volio. Pogotovo kao na primjer Battlefield ili tako nešto, bilo je fora. Tako da, ono, ne znam, uzeo sam ga i stvarno mi je dobar, ali nisam ga u početku mogao igrati jedno možda mjesec dana. I eto, nedavno, možda pred 2-3 dana je došao taj neki novi update i onak, igrica je puno više optimizirana, trenutno, barem meni. Znači, sad mi 60 FPS-a besprekorno ide. No, nije baš sad skroz 60 FPS-a, znam da se desiti neki dropovi, ali to je opet do igrice, nije do mog kompjutera. Pošto kad vidim, kad spustim cijelu igricu u prozoru, vidim procesor je ono, na 50%, ono, šta drugo da se za reći. Inače, ovaj klip je trebao možda čak biti iz Zula. Pošto vidim, Zula vam se dosta čak i sviđa, onak, dobijem nekih možda 500 prikaza na Zuli. Pogotovo na ovom prošlom videu rasturili se s lajkovima, znači tražio sam 50 lajkova za Zulu, pošto ono, nova igrica, možda neće biti podrške i to. Pa eto, bar 50 lajkova da imam, međutim vi ste razvalili jebeni skoro 120 lajkova, i eto, hvala svima. I zašto ovaj lik ima tako neke čudne hitove, what the fuck, šta ja ovom liku radim? Ja, ovog sam lika Katniss, to je to. Inače, danas je nekakva, ljudi, ta neka noć, vještica, nemam pojma, taj neki Halloween. Nemam pojma šta da kažem za to, jednostavno. Noć vještica ko noć vještica, zajebancija čista. Kasnije ić na večer na kavu ili nešto. Tako da ćemo vidjeti šta ovaj lik je dela ovdje, what the fuck. Šta ovaj lik ra... Oh my god. Please don't kill me. Zašto ja ne mogu sprintat? O, mogu. Nešto meni nije dobro u opcijama sređeno, zato jer ovak čudne, čudne hitove. Aj, dolazi. Ok, AG plaćamo ovdje, to je headat. Oh, what the fuck, ubili smo ga. To je to, GG.
Inače imam ovdje jednu malu antenicu, ako kome treba $50, pošto stvarno vata dobar signal, tak da. Inače kao što vidite, u zadnje vrijeme baš i nemam puno vremena, znači počeli su ti neki ispiti u školi i baš puno obveza ima, tako da ne mogu jednostavno daily da snimam, barem svaka dva dana da snimim klip. To mi nekako najviše uspjeva, pošto ovako stvarno ne mogu i sami vidite da sad snimam ovaj PVP samo zato jer nemam problem, imam puno obveza u školi, ne znam više šta uopće pričam danas jer dosta toga sam pogriješio danas, čak i na ispitivanju, onak pitam jedan predmet, ja pričam o nekim kolačima i onak gledam, what the fuck, ali dobro, šta ja pričam, profesor ovako nešto, gledam, onak, koji kurac ove pošto pekar jebote, a ne ekonomista, ali dobro, jebi ga, desi se, nemam pojma. O, to GG. Eto ljudi, svaki stream, onak, ja znam da sam od ljeta izgubio jako puno gledanosti na streamovima. Onak, pred kraj ljeta je bilo ono možda u jednom trenutku bilo je 70 gledalca na jednom streamu. I eto, tada je sve počelo padati početkom škole i sve to. Ali eto, počeli smo se ponovno dizati, znači sad znamo imati onak 20 gledalca, 25, što mi je stvarno drago da se aktivnost vraća. I malo manje mi je drago to što ne mogu da, tj. Nemam vremena da namjestim stream za Zulu, pošto dosta vas je meni preporučilo da streamam Zulu sa vama, da napravim poseban room gdje ćemo mi svi zajedno igrat i zajebavat se. Tak da vidit ćemo još šta ću napraviti s tim. Tak da mislim bilo bi fora onak, da nas 16 uđe igramo Zulu onak, za jebancija stvarno. Mada ne vjerujem da vas toliko igra Zulu, ali vidim po pregledima vas dosta igra, pošto volite glavnu Zulu. Ok ljudi, to je bilo to od ove epizode, nadam se da ste uživali. Ja vam kažem, nemam vremena, jebi ga, zato se ispričam što ne mogu snimiti svaki dan video i što sam u nekim videima možda dosadan, to je zato što malo sna i to, pa jebi ga zbog škole i svega. Tako da, eto, sutra bi možda čak mogu izbaciti jedan video koji sam htio. Bit ću onak dosta sarkastičan i sve, tako da stay tuned, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi i čao.